Pozdrav svima i dobrodošli još jednom u novi video. Nakon branja trešanja treba da se prska vinograd. Pre svega prskaćemo ga, evo vidite, imamo ovaj potis C400, to je protiv trulež. Zatim ide protiv moljca ovaj opas 10 EC. Zatim ide, stavit ćemo i lunar, to je za pepelnicu. I ide super nova 72 VP, to je za plamenjač. Protiv plamenjač. Protiv plamenjač. I od toga se pravi takozvana čorba. Čorbica. Ne, čorbica. Još i dalje. E, da, da. U kesu, da. Znači, sve to može da se sve. Neće moći jednom rukom nikako. Ne moraš se probušiti. Ma kad? Belo to neka. Sve to ide u 440 litara vode. Da završi na zemlji. I posle 12 dana ponovo. Znači, posle 12 dana morat će ponovo da se. Na svaki 12 dana. Na svaki 12 dana. Sve dok ne počne da se pere. Ni malo jeftino, znači. Ovo sve 5500. Nije skup. Šta je tu što se mora nije kreći? Evo vidite kako to izgleda, nešto smeđe žućkasto, ko glina. Ništa, mi sada treba da napunimo ovo, napunimo pumpu i da idemo da prskamo vinograd. Tako da vidimo se malo kasnije. I evo nas konačno, krećemo sa prskanjem. Moj otac prska. Evo ga i deda je tu. Dosadno u kući. Evo vidite koliko je to vinograd. Ima tu da se prska. Taj deo je tamo 50 ari i ovo je nešto više. Dakle, malo više od hektara. Kao što vidite, mladi vinograd. Nedavno smo ga radili sa onom frezom 506. Trebalo bi još za koji dan da vidimo, ako budemo imali vremena, treba da se beru još one trešnje. Treba da se prođe malo tu samo jednom tanjiračom i to je to. Da vidite ga kako je napredan.
raste loza kao blesa. Mladi vinograd. Opa. Sad se popnem ja ovdje kod komšije, pa da malo bolje snimim. Vidite. On je malo na padini dole. I malo, mnogo je mekana ova zemlja. Desi se neki put da kada krenete da radite na uzbrdu da prokliza ovaj 5-3-3. Tako da vrlo vjerovatno ćemo tanjirati sa štoretom. Evo vidite. To je eto za one koji su se skoro zapratili naš kanal. Ovo je mlada Italija. Grožđe, a ovo vamo je kamburg. Dakle, ima nešto više od 1 hektara. Opa! Jako, jako lep vinograd. Vidite, već ima tu i grozdića. Deda tamo obilazi mlad vinograd. A mi ćemo ovaj ovdje. Dok ćale prske. E vidite, i komšija ima jako lepe kajsije ovdje. Prskađija je tu. Vidite kako njima ima ovaj ovdje bedem. Zato je malo nezgodno ovdje raditi s traktorom. Morali smo malo da ostavimo više mjesto za okretanje da ne bi došlo do slučajno neke nesreće, odleti traktor dole. I znate šta znači kada traktor se preturi, to je ono opasno. Priključnu mašinu koju vam nisam pokazao, a imamo je, to je burgija. Burgija za bušenje rupa za stubove. I ne samo to, već i za sadnice. Dakle, to također imam i to je napravio moj otac. I jako je dobro napravio. Burgija je dosta velika, onako široka. Buši jako dobre rupe. Međutim, to mi je trenutno sad zbog ovog asfaltiranja dvorišta koje smo radili pretrpano. Tako da neću moći da vam to pokažem. Ali ovaj, uskoro će doći to bušenje rupa za stubove za ovaj mlađi ovamo vinograd. Mislim, kada bude bilo, ja ću i to da snimim kako to radi. Ovo je ta burgija. I eto, imat ćete prilike da i to vidite. Ali to neće baš skoro. Ali bit će, svakako. Dakle, prska se vinograd protiv plamenjače, pepelnice, protiv truleži. Samo malo da se sklonimo, evo vidite gvozdiće. Malo da se sklonimo samo od ovoga okrova. Opa, agromehanika Krajina. Jako dobra pumpa, jako smo zadovoljni. Nedavno smo je kupili od jednog čoveka iz Grodske. Vrlo smo zadovoljni, nismo puno platili. Pa jako dobro služi, pravi odličan vetar. Kasnije ćemo ići da obiđemo u onoj drugoj njivi trešnju.
pa možda i beremo sutra, vidjet ćemo. Bežim ja, da se ne okupam u ovome, u ovoj čorbi. Vidimo mi mladi vinograd još jednom. Malo i predela, jako je ovdje lepo. Tako je ovdje lepo, ima dosta njiva. Uglavnom se svi u selu bave poljoprivredom, voćarstvom. Niko se ne bavi ratarstvom, povrtarstvom i tako time. Dok, na primjer, susjedni Vrčin uglavnom ne radi poljoprivredu, ljudi, ali onaj ko radi, oni radi te pšenice i to, stoku. Mada redki su ti oni, dosta manje od Zaklopače rade poljoprivredu. Po poljoprivredi je ovdje poznata Grodska Begaljica, Ritopek i tako ti krajevi. Zaklopača naša. Mladi vinograd nedavno je ponovo vezivan, zato je zadužena majka, to je njen posao. A ja ću vrlo verovatno da tanjiram. Ima komaraca ovdje, sačuvaj Bože. Vidite. Jako je lep. Ovdje u ovom delu njive malo više trave raste, oko ovamo manje. Ali je zemlja, vidite kako je to mekano, jako, jako mekana. Išla je tu i ona rotofreza, ko prati verovatno to zna. Tako da to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite, šta da vam kažem do sljedećeg videa, veliki pozdrav iz Zaklopače.